Mnogo je zdravije ulje iz bulja, vjerujem. Nego ljudi ne znaju. Da. Nego ljudi ne znaju, primitivni ljudi. Pa primitivni ne znaju da je ljevo iz ljebu ono, sam kvalitet. Sam. A to nije to zna Boža. Zna da on kaže, on preferira čisto gušćiju mast. Da. Čisto gušćiju mast. Da. Čisto gušćio mast. Samo, znaš ko se je nameračio na Anđelu, brate, kad, čim je ušla? Čekaj da pogledam. Ajde, molim. Sad čekaj, znači, znaš koja, znaš koja promjena, brate? Al, čekaj, ali neki degenerik ili pa, verovatno. Normalno. Mislim, ne zbog Anđele, nego... Ne, znači, zbog Anđele. Ajde, šta misliš? I rekao je, brate, ovo je moj tip devojke, ovo sam ja čekao. Ko? Ajde, pogledaj. Znaš? A? Nemoj čut. Ko? Aj, šapi mi da vidim da li će on je pogledati. Okay. Gdje ti je? Uki? Treba će nam tri minuta. Uki? Ja znam ko se je primio na istom. Uki, bre! Šta je? Kjeri. Jaje jebote, daj mi je tanjer. Uo, si mi je ispršao da tvoje jaje. Ne. Ma ja. I on. A i on, pa dobro, i on je degenerik isto, da. A mene zanima, džabe. Aj, pogađi. Nije, i ona kaže i on, ali on ide generik, ne. Kako? Labunski. Zabavaj. Brate. A čeka, ono... To, daj, brate. To, ovo je moj tip. On nije degenerik, ja? Pa jeste, ne. A to? Da, ne bi nikad pogodio. Pa ja sam te pitao da li je degenerik ili ne. Pa rekao sam... Ti si rekao ne. Ne, rekao sam najbolje da nije. On je i gej i degenerik. Tako, ne bi nikad pogodio. E, dobro jutro. Pa pet sati. Ne, on se primio, brate, što se ona oblači, što je uredna i što je pedantna. Nije se on primio, on je gej, budala je. E, pa nešto. Ja sam mislio da je neko rumunski. Gdje si Masija? Gdje si labude? Kenio si jutro, sam spavao si kroz spak. Ko? Ti. Ja sam zaspio, ništa nisam čuo. Ja kad sam ustao...